jutro bružusi naš novi video. Danas, ako čujete ovu pesmu, nemojte čujete. I ispravam ovoga belo. Tako da, ovako izgleda ovo. I već sam ga nabazala i ne pitajte me. Ovo sam ja slučajno. Kako lepo miriše, možete čak i odstati. Ali, ja sam ti idem da sutra me dovrti da super je ovo lepo. Šta mi fali? Baš imamo lepo. A šta je to za ovo? Da, nije to to. Imam još nešto. Njemu će biti nezgodno posle toliko godina da hrana. To mi je baš lepo, tako da držite. Koliko godina? Evo, koliko neki ima? Ajde, dosta više u krevet. Ajde, obadaj. Ajde, stavljati u krevet. Jelena. Da ne kupite igračke, vi nemate kao djeca.